Dobar dan, poštovani gledaoci, veliki pozdrav svima iz Beograda koji nas gledate putem televizije Viking, emisija U fokusu. Ja sam Zele i nekih otprilike pola sata do 45 minuta imat ćete jedno prijatno popodnevno druženje sa nama. Malo ćemo se baviti modom, pre svega prokomentarisat ćemo sa našim današnjim gostom šta se to trenutno nosi, koje su boje aktuelne, prečešat ćemo i poznate ličnosti da vidimo ko se kako oblači, vjerovatno će biti neko tu pomenuti od vaših omiljenih pevača i velikih zvezda, ali imamo i jednu interesantnu situaciju koja se desila sinoć vezano za koncert Ane Bekute, pa ostanite i dalje uz nas. SM Oresund Srent je garant da će vaš poslovni i životni prostor blistati. Detaljno čišćenje vašeg poslovnog prostora. Temeljno spremanje vaših kuća, stanova, vikendica. Vrhunska oprema, mašine i sredstva za higijenu, podova, zidova, prozora, pokućstva. Mi znamo šta je čisto i kada je čisto. SM Oresund Srent, telefon 0418-662-251. SM Oresund. Da, emisija U fokusu, imamo jednu interesantnu informaciju za vas. Zapravo 26. oktobra u sredu održava se šesti po redu festival Narodne pesme Lira 2016. u dvorani Centra za kulturu i obrazovanje u Rakovici. Svoje nove pesme predstavit će Zoran Kalezić, Goca Lazarević, Miki Gajić, Đani, Feri Davdić, Crni, Acko Nezirović, Bilja Jabuka, Biljana Marković, Slavica Tošić, Srđan i Zorica Krstić i naravno mnogi drugi. U revijalnom delu festivala nastupit će Milanče Radosavljević, Duško Trifković i Kud Dimitrije Tucović iz Lazarevca. Dakle, bit će jedno pravo veselje, ima i da se igra i da se peva. Sve učesnike prati orkestar Zorana Vlajića i naravno budite deo još jednog praznika lepe narodne pesme. Ukoliko želite da idete na festival, javite se u našu redakciju na mail režijaviking@gmail.com. Ostavite ime i prezime, a karte možete podići na samom događaju u dvorani Centra za kulturu i obrazovanje Rakovica 26. oktobra. Medijski pokrovitelj festivala je vaša lepa navika, radio, televizija, Viking. Ajde pogledamo prilog. 26. oktobra u sredu, šesti po redu. Festival koji tradicionalno neguje i čuva tradiciju. Lira. Lira 2016. U dvorani Centra za kulturu i obrazovanje Rakovica svoje potpuno nove pesme premijerno će pevati Zoran Kalezić, Gordana Lazarević, Miki Gajić, Đani, Ferid Avdić, Crni, Amela Zuković, Acko Nezirović, Slobodan Kačavenda, Bilja Jabuka, Ljubomir Cvetanović Krna, Biljana Marković, Loki Tadić, Slavica Tošić, Srđan Krsmić, Zorica Krstić, Tiša Stanković, Marina Radisavljević, Milkica Lekanović, Marinko Rondović, Predrag Mitić i Katarina Spasojević. U revijalnom delu festivala nastupit će Milanče Radosavljević, Duško Trifković, Aleksandar Miloradović i kulturno-umetničko društvo Dimitrije Tucović iz Lazarevca. Sve učesnike prati orkestar Zorana Vlajića, voditeljski par Malena Pavlović i Aca Lazić. Lira festival se jednostavno ne propušta. Praznujmo zato zajedno. Budimo deo još jednog praznika lepe narodne pesme. Medijski pokrovitelj festivala, radio televizija Viking. Viking. Organizujemo i snimamo vaše venčanje. Po vašoj želji, venčanje se može emitovati na našem sajtu www.venčanje.rtvviking.com, kao i direktno na vašim društvenim mrežama.
sve informacije na telefon plus 33 764 08 43 61. Vaša radio televizija Viking. I još uvijek smo u tom nekom pozitivnom veseljačkom fazonu, spremamo se za festival Lira, a sinoć u Beogradu je održan koncert Ane Bekute u Sava centru, kažu da je bilo prepuno, Ana je morala da zakaže i drugi koncert do kraja oktobra i ono što je naravno vrlo specifično, pored toga što su je posjetile njene kolege, podržale u svemu tome, puno novinara je došlo. Naravno, neizbežan Mrka je također bio u prvom redu, on je, čini mi se, svaku Aninu pesmu pevao ko da je zna na pamet i u par navrata tamo i pridružio se Ani na bini, malo su zapevali zajedno, ne znam da li ste čitali portale, Ana je čak i najavila duet sa Mrkom jer je izjavila da peva bolje od Dačića. Kad se vratimo u studio, onda ću sa mojim gostom prokomentarisati ovaj ljubavni par po pitanju mode, kako se oblače, kako se nose, ali sad ćemo ipak čuti Aninu pesmu Pao mrak, koja je također sinoć pevana na koncertu. Već me do pola popilo. Još da su oči tvoje bar pored senke moje, svu bi me već potopilo. Ma ništa me ne pitaj, za mene navijaj. Pao mrak, pao mrak, dok te čekam zemlja puca. Igra se, peva se, to leči luda srca. I merak, i merak, šta ima veze što je utorak, kad duša gori. Pao mrak, pao mrak, iz Budve društvo zove. Beograd, Novi Sad, svi me traže noći ove. I merak, i merak, dala bih da si pored mene ti, da mi se duša odmori. Gleda, san mi na oči ne da, tu bih do jutra ostala. Još na suste tvoje, kraj mene zlato moje, nikada ne bih zaspala. Ma ništa me ne pitaj, za mene nadijaj. Pao mrak, pao mrak, dok te čekam zemlja puca. Igra se, peva se, leči luda srca. I merak, i merak, šta ima veze što je utorak, kad duša gori. Pao mrak, pao mrak, iz Budve društvo zove. Beograd, Novi Sad, svi me traže noći ove. I merak, i merak, dala bih da si pored mene ti, da mi se duša odmori. Pao mrak, pao mrak, dok te čekam zemlja puca. Igra se, peva se, to leči luda srca. I merak, i merak, šta ima veze što je utorak, kad duša gori. Pao mrak, pao mrak, iz Budve društvo zove. Beograd, Novi Sad, svi me traže noći ove. I merak, i merak, dala bih da si pored mene ti, da mi
duša odmori. Pao mrak skoro u Beogradu i jeste pao mrak, ali da li je mrak pao na modni stil Ane Bekut i Milutina Mrkonjića, to će nam reći moj današnji gost Vladimir Dikrupski, modni kreator i stilista. Dikrupski, dobro ti nama došao ovde na televiziju Viking. Dobro veče, Zele, dobro veče, pozdrav svim vašim gledaocima. Pa da ti kažem, Zele, u odnosu na prošli put i gledajući koncert Ane Bekute u Sava centru prošli put i ovaj put, ukoliko sravnjujemo, ja mislim da je pao mrak. Da je pao mrak, jel? Po pitanju čega? Čekaj, šta je to Ani nedostajalo sada? Da li neka raskošna haljina? Pošto videli smo da je bilo uglavnom u nekim, čini mi se, kožnim pantalonama, jel da? I neka crna varijanta je preferio. Crna varijanta, nosila je klasično se obukla, je bluzicu, neki visuljci su visili, cipelice, sve to uredno, dobro, ali se očekivalo, ja mislim, više. Ti sad hoćeš da kažeš da je Mrka imao možda bolji styling od nje? Kožna jakna, danas su nešto pričali na televiziji, gledam i na portalima, kaže propala, nešto se desilo sa Anom Bekutom. Kažem, da li je moguće da je Ana Bekuta propala? Pored Mrke? Ana Bekuta pored Mrke ne može da propadne. Nikako da propadne, da. Dobro, komentarisat ćemo i posle, naravno, još neke poznate ličnosti. Želim čisto da te sad pitam i da se osvrnemo na ovu našu modu ovde u Beogradu i da ju uporedimo sa tom svetskom. Na neki način pratimo te svetske modne trendove, ne zaostajemo previše, ali stranci kada dođu ovde kod nas u Srbiju kažu zašto su ove vaše žene ovako golišave, naprimjer leti kada šetaju Knez Mihajlovom, kao šta je ovo bre čoveče, kakva je ovo moda ovde u Srbiji, jel to zaista jeste tako, jel malo damo sebi oduška ili... Pa znaš kako, sve zavisi koji stranci dolaze i koji stranci to komentarišu. U svakom slučaju naše golišave žene su zato golišave, zato što oni nemaju to kod sebe. Pravilno pitanja postavljaju, ali ja sam siguran da pitate bilo kog stranca, jer se vama sviđaju te golišove žene, ja sam sasvim siguran da bi rekli da se sviđaju. Da, ali vidiš kako neki komentarišu kako je to previše golišalo. To je svakako. To je svakako. Ja smatram da... Znači mi nemamo neku granicu zapravo, nego preteramo možda. Više smo slučajni nego obučeni, taj fazon. Pa jeste, ja uvek kažem ženama, dame, oblačite se danju, noću se skidajte. Da, bravo, care. Reci mi, ti si proputovao dosta po svetu, bio si i u Francuskoj, i u Italiji, ne znam, Americi, svuda. Šta te onako posebno osvojilo? Kakva je njihova moda? Gde se ljudi najbolje oblače, da kažemo? Pa ja bih rekao, svi ono misle na neku Italiju. Da, Italija proizvodi garderobom, ali Italija oblači svet. Italijani se jako loše oblače. To ti je kao obućar bez obuće. Slušaj, ti kažem, to sad ti kad kažeš kao Italija oblači svet, meni nešto se čini da nas ovde u Srbiji, boga mi, Kinezi najviše oblače u poslednje vreme, ali nekako su preplavili tržište. Jesu, preplavili su tržište. Ja uvek kažem, ne treba im skidati naravno vize, treba uvesti vizni režim, a to je jedno. Ali ti kažem, s druge strane, moram da ti kažem da u zadnje vreme u Srbiji ja lično primećim po biznisu i po prodaji da je standard u Srbiji porasto, što je jako dobro, jer vidim da ljudi koji su se zaista oblačili kod Kineza i koji su se oblačili na sumnjiv način, da tako kažemo, oni su postali kupci domaćih dizajnera, što je jako dobro, jer ti kako znaš, mi imamo jako dobre dizajnere, nisu planetarno poznati, ali sam sasvim siguran da naši dizajneri mogu da opravdaju sve jedan mogući svetski standard. Da, je li imaš neke zamerke recimo na našu modu ovde? Gde dizajneri greše? Pa, u suštini naši dizajneri mnogo i ne greše, mnogo oni ne odstupaju. Imamo dizajnere koji su više kičasti, koji su manje kičasti, koji se drže onako malo svetski standard, da zavisi koji su im i uzori i šta ja znam, meni konkretno Yves Saint Laurent i uzori, ja se držim te konkretno linije. Da, super su oni, da, da. Da, tako da, zavisi, ali naši dizajneri zaista ne odstupaju. Kažem, zavisi na koju računaju publiku, ko su im klijenti, koja je ta populacija klijenata i tako dalje. Da. Jednom prilikom si mi pričao da si upoznao Pragu. Da, da, da. Šta on kaže, kako se zove po pitanju naše mode, je li ti nešto komentarisao? Pa sreli smo se u Marbelji, a ja sam bio gost u njegovom dvorcu gde živi u Tarifi gradu, to je na Gibraltaru. Pa gledao je neke moje radove i uopšte gledao je radove u Srbiji. Sad imali smo malo, smo onako, što kažu, popili, pa smo se malo i opustili, pa i raspričali.
ja mu kažem, on kaže, ja bi ovo sve Denijeli Krupski. Ja kažem, rekao, da, ali ja onda neću prodavati u Srbiji. Kaže, da, pa zašto? Šta znači to zapravo sve Denije? Znači da ne treba da bude tih nekih štokica što si malo prepominjao, ili o čemu se radi? Pa da. Da. Ja kažem, rekao, ako znači, napravim... Znači da bude kičasto zapravo. Da bude što manje kičastije, da bude nosivije, da bude... Je li to na tebi sada svedeno? Jeste. Znači, to je taj fazon, otprilike neke neupadljive boje, yes. Nema nikakvih tu, ne znam, mašni, kravata, ovog, onog i yes. tako dalje. Yes. Znači, to je taj fazon. Da, ali što ti kažeš, koliko bi to bilo interesantno našem narodu ovdje? Pa bilo bi interesantno kada bi ih mi primorali. Ja moram da ti kažem da mi imamo malo jednu nakaradnu politiku medijsku što se tiče u Srbiji, ali dobro, vidim i tu ima pomaka i ima nade i nada zadnja. Umire, u svakom slučaju, mislim da, da u zadnje vreme mediji u stvari prilično truju omladinu, ja bih rekao. Znaš kako, ja bih rekao da mediji nakaradno uče omladinu da treba da se tetoviraju, da trebaju da odaju golišavi, da negaravljeni svakako. Dobro, ako se istetoviraju, onda moraju da se skinu, jel da, da bi se te tetovaževi, da. E sad zavisi, opet se vraćamo, sve zavisi da li vi volite tetovaže zato što ih stvarno volite, kao što ih ja lično volim. Ili zato da biste bili upečatljivi. Ili ste vidjeli da tako se nosi, pa i vi to radite. Da, tačno. Moram da ti kažem nešto, jednom prilikom sam razgovarao sa jednim prijateljem iz Novog Zelanda i kaže kao, tamo ljudi totalno opušteno šetaju, kaže, vidjet ćeš lika koji u donjem vešu izađe, kaže, na ulicu, ode do prodavnice, ali kaže, on ima celu neku tetovažu, čini mi se, na nozi, to kao mora da se vidi. Dok god on nikog ne dira, tamo ne ugrožava, njega niko neće dirati. Odlično, da, mislim, Novi Zeland je Novi Zeland, mislim, to je novi svet i to nema veze sa nama i uopšte sa Evropom i to veze s vezom nema. Ali koliko se razlikuju, recimo, znaš? Razlikuju se, naravno, zato što oni imaju zakone i taj u donjem vešu čovjek je izašao u donjem vešu, on nije izašao nag, prema tome on nikoga ne ugrožava. Zamisli da se kod nas pojavi sada na ulici ovde. Zakonski ga ne bi niko dirao, osim ako ljudima to ne bi smetalo. U svakom slučaju zakonski nikoga ne dirao. Da, ili recimo, ne znam, u bademantilu ili tako nešto, otprilike, kao što je to inače običaj kod njih. Bio bi smešan. Bio bi smešan, ja da, interesantan. Kada su te neke, da kažemo, svetske face u pitanju, ko ti onako odaje utisak, wow, kao, dobro se oblači? Možeš čak i ove naše... koji su na neki način svjetski face, recimo Novak Đoković, ne znam, svi ovi uspješni u svetu. Pa ja inače volim taj, ja se ne bavim sportom, ali zaista volim ljude koji posjeduju taj sportski duh. Jako je to važno, baviti se sportom ili bar gledati sport ili ga pratiti. Iz jednog prostog razloga, zato što vam se vremenom stvara, kako da kažem, sportski taj duh, zdrav pogled na svet. I ja volim sportiste koji se dobro oblače i mislim imamo našu teniserku Anu koja zaista prati trendove i koja zaista mislim svetski zaista, Jelena, Novak Đoković, imamo dosta sportista. Konkretno što se tiče nas i naše estrade, mislim, ja stvarno kažem, to je Jelena Karleuša definitivno. Neki osporavaju da li je ona dobar pevač, loš. Stani, sačekaj, to ćemo kasnije. Evo, hoću prvo da te prečešljam ove svetske poznate face, da vidimo i posle da uporedimo koliko je zapravo teško držati do tog nekog modnog luka, da budeš uvek i u trendu i aktuelan i ostalo. Jel, skupo to, jel da? Pa skupo je, sve što je dobro je skupo. Na šta, da kažeš ovako, kada ti sad pogledaš naše ljude ovako dok se šetaš Beogradom i to, gde najviše ulažu kad su oni sami u pitanju? Da li je to frizura, da li je to, ne znam, garderoba, da li su to možda obuća, šta li? Beograd. Da. Znači imamo, u Srbiji imamo dve Srbije, imamo Beograd i imamo Srbiju. Imamo Srbiju, ja da. Što se tiče Beograda, Beograd zaista ulaže i Beograd je jako stilan grad. Meni dolaze silni kupci iz Rusije i iz dosta Nemaca mi dolaze, obzirom da sam razvio sada i u Frankfurtu šop i Nemci dolaze, ti bajeri. I komentari su da su Srbi stvarno stilizovani, jesu stvarno stilizovani. Mislim, da, pratimo te jest. I američko tržište i ostalo, naravno. Evropsko uglavnom, mi smo ipak evropljani, da. Tako da, što se tiče nas, sad i regioni,
regioni slabije, ali regioni, da vam kažem, i u Francuskoj su slabije u odnosu na Pariz, tako da ništa mi ne odskačemo. Ja smatram da je Srbija jedna zemlja koja je zaista lepa i koja je moderna, gde žive prelepi ljudi, radni ljudi, standard nam raste, ja mislim da ima nade. Da, ali kad pogledaš ovako, ajde, pošto si pomenuo region, ko ti je onako najstilizovaniji ovde? Koji narod? Da li su to Crnogorci, da li su Bosanci, Hrvati, Makedonci, Slovenci ili mi? Misliš Srbi iz Crne Gore, Srbi iz Bosne i Srbi iz Srbije? može i tako, ajde. Pa, Beograđani. Beograđani, da. Da, Beograđani smatram, koji sebe smatraju za Beograđane, koji posjeduju ličnu kartu Beograda i koji se zaista osjećaju delom ovog grada, pošto Beograđanin danas je stvarno širok spektar, mislim. Na dobro, Beograd se sad doselilo gomila ljudi sa strane, i to, sa strane koji žive na privremenom radu u Beogradu, ali se ne osjećaju kao Beograđani. Ljudi koji su došli u Beograd i koji posjeduju lične karte Beograda, koji se zaista osjećaju kao Beograđani, žive u skladu jedne evropske metropole, da. Da. Koji grad ili recimo koja država je zapravo centar mode, da kažemo? Obično se to lomi između Njujorka, Pariza, Milana. Pa iskreno, ja zaista stvarno putujem mnogo i ja bih rekao da Njujork je naravno jedna prestonica mode i to je jedini evropski grad u Americi. I naravno to je Pariz. Rim, svega to ima. To su obućari bez obuće. Oni proizvode dobru obuću, ali nemaju sami obuće. Da. A Pariz? Pariz je Pariz. On nekako čini mi se uvek prednjačio, jel da, u odnosu na... Uvek je prednjačio, da. Uvek je imao taj aristokratski, uvek je imao... Jeste. Dobro, ajde kažemo samo gledalcima, šta je sad aktualno? Koje su boje aktualne ove jeseni, pa i zime, može naravno? Šta se nosi zapravo? Pa krenula je koža, krenuli su kožni rukavi. Čekaj, jesmo rekli da Jana Bekuta bila u nekim kožnim pantalonama veće na koncertu. Pa nisam video, sedeo sam nedaleko. Bilo je nešto na tu foru, da. Bilo je nešto na tu foru, ali ispitaću ja to da li je to bila koža ili ne. U svakom slučaju nije ona ništa tu nešto pogrešila. Mislim da je, što se tiče Jane Bekute i ovog koncerta, zaista je bilo dosta raskošnije prošli put nego ovaj. Svakako i ovaj put je bilo sve lepo i nemam ja zamerku tu. Ali možda je zapravo hit sada. Boje u hit, staro zlato je hit trenutno i krenule su srebrna obuća. Naravno, sledeće godine ta srebrna obuća će preći u garderobu i sledeće godine srebro u garderobu. Znači, srebrna boja sledeće godine će biti apsolutni hit. Kada su muškarci u pitanju, one mašnice što mi volimo da stavljamo, kravate, ovo, ono, je li to i dalje u trendu ili... Pa, što se tiče mašni i kravata, naravno, kravate su uvek, zna se, jedan biznis kod i tu nema odstupanja, to se zna. A što se tiče nekog casuali stajla, da tako kažemo, mašne su izašle iz mode, kravate su izašle iz mode i sva druga moguća pomagala koja se stavljaju oko vrata. Dobro, one marame što se stavljaju sa koje ili tako nešto to? Marama da, marama može, ali u suštini preporuka je ove sezone i sledeće je da se nose košulje zakopčane do grla, bez mašni, bez kravata i dobar sam. I što klasičnije, na neki način. Dobro, posle ćemo da komentarišemo poznate ličnosti, a sad ćemo da pogledamo i spot Lepe vreme, pa ćemo prvo na nju da se nadovežemo. Ja mislim da jedva čekaš da prokomentarišeš njen modni look i to. Ajmo na Lepe vreme da čujemo. S tobom loše se provodim, ni ljubav ne vodim, još da ne navodim. Ne vidim ja boljeg načina, sem da drugi tu doda malo začina. Stojimo u mestu, ljubiš me ko sestru, kako kolo tečina. Imam loše vesti, nećemo se sresti mi nikad više. Ova carica noćas menja sve, drugog pustit ću u svoje odaje. Ovoj carici srce nije stvar, tebi ko je kriv što nisi umeo da budeš car. Muzika.
mladost ne osjećam i bit će gore još, dobro predosjećam. Nema tu šta da se uradi, sem da drugi mi sve to nadoknadi. Stojimo u mesto, ljubiš me ko sestru, kakva kolo tečina. Imamo še vesti, nećemo se sresti mi. Nikad više ova carica noća smenja sve. Drugog pustit ću u svoje odanje. Ovoj carici srce nije stvar. Tebi ko je kriv što nisi umeo da budeš car. Oktobra, u sredu, šesti po redu, festival koji tradicionalno neguje i čuva tradiciju, Lira. Lira 2016. U dvorani Centra za kulturu i obrazovanje Rakovica svoje potpuno nove pesme premijerno će pevati Zoran Kalezić, Gordana Lazarević, Miki Gajić, Đani, Ferid Avdić, Crni, Amela Zuković, Acko Mezirović, Slobodan Kačavenda, Bilja Jabuka, Ljubomir Cvetanović Krna, Biljana Marković, Loki Tadić, Slavica Tošić, Srđan Krsmić, Zorica Krstić, Tiša Stanković, Marina Radisavljević, Milkica Lekanović, Marinko Rondović, Predrag Mitić i Katarina Spasojević. U revijalnom delu festivala nastupit će Milanče Radosavljević, Duško Trifković, Aleksandar Miloradović i kulturno-umetničko društvo Dimitrije Tucović iz Lazarevca. Sve učesnike prati orkestar Zorana Vlajića, voditeljski par Malena Pavlović i Aca Lazić. Lira festival se jednostavno ne propušta. Praznujmo zato zajedno. Budimo deo još jednog praznika lepe narodne pesme. Medijski pokrovitelj festivala, Radio Televizija Viking. Viking. SM Oresund Srent je garant da će vaš poslovni i životni prostor blistati. Detaljno čišćenje vašeg poslovnog prostora, temeljno spremanje vaših kuća, stanova, vikendica, vrhunska oprema, mašine i sredstva za higijenu, podova, zidova, prozora, pokućstva. Mi znamo šta je čisto i kada je čisto. SM Oresund Srent, telefon 0418-662-251. SM Oresund Srent.
I evo nas ponovo u studiju, emisija U fokusu. Moj današnji gost, Vladimir Dikrupski, modni stilista i kreator. Rekao smo mi malo čas da ćemo komentarisati poznate ličnosti, jel tako? Pa pošto smo Brenu slušali i gledali, ajde ti meni reci kakav je taj njen modni stil koji sada fura. Obično ljudi kažu da je sada mnogo lepša i mnogo se bolje oblači nego s početka karijere, što je nekako i logično. Pa jeste živa istina. Živa istina, Brena je... Mislim, kao i svaki početak i šta znam, tražila se i sa stilom i šta znam, ali što kažem, Brena je kao vino, što starija sve bolje. Što starija sve bolje, da. Stalno su je prozivali da nekako u pojedinim momentima jeftino izgleda. Jesi primetio ti to? Pa bilo je tih momenata, ali ja respektujem kod Brene zato što je ona to primetila. Ona je primetila, ona konstruktivno pristupa svakoj kritici, nema komplekse. Verovatno su joj rekli za taj problem. Jeste, i ona je automatski momentalno reagovala i izmenila, kao što se vidi sada na priloženog Brena. Sve što radi zaista je jako dobro, dobro izgleda. Brena je dama koja... je u zrelim godinama, koja održava sebe, svoje telo, svoj izgled i drugo, Brena opravdava svoj, ona je zvezda. Jasno, naravno, ali da li nekako lepi Breni danas, eto, i u tim godinama i u svemu pristaje da obuče, recimo, mini suknju? Pa opet, ja sve uvek kažem, zavisi u kom kontekstu se ona oblači, u kojoj priči se, za šta se oblači i tako dalje, što da ne, ako dobro izgleda i ako zna. Znate kako, pa to je, kao garderoba je, ako znaš da je nosiš, onda je ona i dobra. Najskuplju garderobu koju stavite na sebe, ako ali ne znate da nosiš, ali treba da znaš biznes. Bravo, sačno. Znači, Breni, dajmo pozitivnu ocenu što se tiče mojeg luka za sada. Čista desetka, bravo. Dragana Mirković. Malo sam krenuo, vidiš, sa ovim ovako provokativnim imenima, pošto čas ih kritikuju, čas ih hvale. Vidim ja, Zele, kod tebe je spisak od najboljih ka najgorim. Čekaj, ali to hoćeš da kažeš nešto za Draganu Mirković? Pa idemo sad, lesbica, idemo, padamo. Dobro. Kažu da obično ljudi za nju, koliko para ima, mogla bi bolje da se oblači? Mnogo para stvarno ima, ali ne radi se tu sada ni o parama. Sad, ona verovatno jako mnogo i putuje i ona je majka i zauzeta je verovatno jako mnogo i sve to. To naravno ne opravdava, ali evo, dešava se, mislim, da jednostavno i zvezde naprave neke nonsuse i greške i šta ja znam. Dešavalo se, par sam puta video Draganu da je Budi Bog s nama obučena. Ali sad opet se tu postavlja pitanje da li je stvarno neko nakaradan ko se bavio njenim lukom, oblačio i neko je totalno pogrešio ili ona to samo inicijativno. Sad je to sve pitanje na razmatranje. Bilo je naravno promašaja, ali Dragana to fino nosi. Ma ona ne ferma što li kaže. Kako Dragana kaže? Dragana kaže, meni se to jako svidelo. Da, i obožava kada je kritikuje, ja mislim. Znaš, voli tako da čuje ovo. Dobra je. Ali moram samo da se dovežem na te svetske zvezde, eto vidiš kako oni sebi daju recimo, pa na neki način i pravo, bez obzira što su velike zvezde, izađu bez šminke na ulicu, ne znam, obuku neke majice, to nešto visi na njima, ne neko totalno ludilo, čovječe, kad ih onako pogledaš, sad, da li to tako treba, kad si velika zvezda ili... Što da ne? Sve treba. Ali kažu velika zvezda ne smije to sebi da dozvoli. Pa velika zvezda, u principu kada postane velika zvezda i kada stvarno postane prava velika zvezda i kada sama postane svesna da je zvezda, onda shvati jedne, kako da kažem, kvalitete kojima se pridržava i koje razgraničuje. U kom smislu? U smislu da recimo, jednostavno ako ste vi pevač ili glumac, ali ajde da uzmemo sada pevače, jednostavno shvate da scena je jedno. Život je drugo, ulica je treće, deca su četvrto i tako dalje. Jednostavno razgraničuje, jer da postanete velika zvezda, potrebno je mnogo iskustva i svega. Jasno, kako da ne. Sazivite, prosto sazivite. Da, okej. I nekako što si veća zvezda, to je sve teže po pitanju i ne samo da posla samog, znači hitova, ako je pevač u pitanju, već i tog nekog modnog luka, kako ćeš da se nosiš. Vrlo, vrlo teško, Zele, ja kažem, grdna su vremena došla, došlo je da je bolje imati, no ne imati. Čekaj, sa kojim poznatim ličnostima si ti sarađivao do sada? Koga si oblačio, a koga si svlačio? Daj da čujemo. Pa mnoge sam svlačio, mnoge sam oblačio. A mnoge si oblačio. Hoćemo da napomenemo neko ime. Ja znam da ti voliš ove dobre cice, obično da... oblačiš, ne znam da voliš da ih svlačiš, beše Soraja jurila tvoju
neku haljinu. Jeste, Soraja, pa Soraja sam... Šavija. Soraju sam pitao, pričali su mnogo, su i pisali da sam Soraju uglavnom oblačio, ne slačio, jer drže nekako da je Soraja, da Soraja uglavnom je razdeta, u suštini ona je meni radila i revije i šta ja znam i taj kostim koji je nosio, no, ona nosila, pokazao se jedan od najprodavanijih, ona je to sve lepo iznela, onaj veliki profesionalac. Meni se sviđa Soraja, sad, znate, nju isto osporavaju, ali naši ljudi sve živo osporavaju prema tome. Ma uvijek se znači kritičari. Jeste, uvijek ostane nekako, jel se vama to sviđa, jel se to vama ne sviđa. A kako se tebi sviđa styling Mitra Mirića? O, Mitar Mirić... On uvek ima te neke ispade, da kažemo, voli te neke drečave boje, stalno ga kritikuje, pa je, ne znam, s početka karijere, da li je veće mini val pravio, šta je radio, ne loknice neke? Pa Mitar Mirić nema šta pravio, nije. Mitar Mirić, ja bih rekao da je on ikona srpskog treša. Ikona srpskog treša? Da, da. Naravno, on ima hitove i to je jedna naša stara zvezda, ja do duše ne slušam tu vrstu muzike, uz dužno poštovanje. Nisam se sretao sa njim, znam ga, međutim, mislim da treba neko da se pozabavi sa stylingom Mitra Mirića, jer znate šta, mislim, oni to su javne ličnosti vi imate posmatrače koje vi ne vidite. Pitanje je kakvu vi poruku njima šaljete. Da, jasno. Koju bi ti recimo ocenu dao za styling Mitra Mirića, na primjer? Jedinicu čisto. Čisto jedinicu, ozbiljno, znači ponavljač. Da. Dobro, a kada je Seka Aleksić u pitanju? E, Seka, pa vidiš, ovaj spisak tvoj zele, ne, popravlja se, ovo je vrlo čudno, sumnjivo. Seka Aleksić je, znaš kako, ja poštujem zaista njen rad, Seka Aleksić je neko ko je jako brzo i ekspanzivno isplovio na našu estradu. Seka Aleksić je jedan veliki radnik, Seka Aleksić je jedna korektna ljudina koja poštuje sebe, ali prvenstveno i tuđe radove. Da, ja smatram da Seka Aleksić zaista opravdava naziv srpske Kim Kardashian. Po svim mogućim parametrima. Dobro, ali Seka je onako prilično sredila figuru u odnosu na Kim Kardashian. Jeste da imala malo momenta kada je više ljuljala nego žuljala, ali... Jeste, da, što se tiče figure, ali što se tiče nekog stajla života, što se tiče... Imala je sve reality, imala je sve, jasno, da. Respekt. Hollywood na srpski način. Hollywood na srpski način. I evo recimo da vidimo ova Zorica Brunslik, kako se ona tebi čini, nju dosta komentarišu, vidimo je često sa tim nekim cetovima na glavi, neki rajpovi, neko ludilo. Njena kosa je bila uvek u prvom planu, ali ja mislim kad su došli ti cetići na glavi, da je kosa totalno, boja kosa to je spala. Bekari. Skroz. Zorica, respekt prema njenom radu, Zorica je jedna velika zvezda, ja volim da je čujem, naravno kad je, ne slušam to kući, ali slušam, recimo volim da čujem njene hitove uživo, velika zvezda, kad je počela sa tom kosom, ja ne znam da li se ti sećaš kad je ona davno rekla da će da istraje i da ima te boje na hiljade i hiljade godina. Kako se ne sećam, da. Ja stvarno... Ona se malo zezala kad se kao fora ofarbala u plavo, a stavila periku valjda, šta li? Jeste, uglavnom ona je istrala, evo, sve ova turbulentna i vremena, i sećamo se i šta je imala i koje političke te probleme, i sve ona to prevazišla i dalje je ostala dostojna toj nekoj boji kose. Sad što, da ti kažem, mislim, ja ću da kažem avlije pune behara. Taj behar je na toj divnoj kosi. Zorica potiče iz jedne populacije koja to dozvoljava sebi. Da, može sebi da priušti. Što ti kažeš, ostala je dosledna sebi sve ove godine kada je boja kose u pitanju i sama kosa nije menjala nešto preterano imidž, a Kemiš je ostao pri tome da svih tih godina mrsi istu kosu. Da mrsi istu kosu i da svira onu harmoniku. Bravo, da. I evo ovako nekako da te demantujem sada. Po pitanju onoga što si rekao na početku, kao ti si krenuo od najboljih ka najgorima, nije tako. Na samom kraju, pa mogu da kažem možda jedna od najbolje odevenih ličnosti na našoj estradnoj sceni, javnoj sceni, Jelena Krleuša. Šta ti misliš? Bezuslovno, stvarno jedan veliki respekt, jedan zaista jedan Hollywood, jedan glamur u pravom smislu te reči.
jedna velika sredstva uložena zaista u svoju luk, onako kako izgleda. Ona je shvatila vremenom, sazrela svoj poziv, ona je sazrela i shvatila šta znači to biti zvezda u pravom smislu te reči, ne na nivou nekom lokalnom ili balkanskom. Ona, ja smatram da je uspjela. Mnogi osporavaju da li ona dobro peva, jesna, ne dobro peva i tako dalje. Ali čak i po pitanju oblačenja je nekad osporavaju. Znaš, čitao sam neke komentare na portalima gde kažu kao, Bože, šta si obukla na sebe, zašto si se tako razgolitila, zar to treba sebi da dopusti majka dvoje dece? Pa što ne bi dopustila i majka sebi dvoje dece? Pa goli se rađamo. Mislim, goli se rađamo, goli umiremo, da. Goli spavamo. Da. Znači, u prevodu bolje svučeni nego obučeni. Žene, danju se oblačite, noću se svlačite. S kim bi voleo da sarađuješ? Ko ti je izazov? Pa, znaš šta, ja sa Jelenom Karleušom nisam sarađivao, obzirom da ona ima neke već svoje stiliste, kreatore, i nešto smo se, presecali smo se, ima ona želju da sarađujemo, ali nikako jednostavno trenutno putevi nam se nisu ukrstili, što ne znači da će se to uskoro desiti, ali da, s njom, da, jer ona eksperimentiše. Težak zadatak. I ja sam težak. Svi smo teški. U kom pravcu bi ti nju odveo sa... U onaj u pravom pravcu. U pravom pravcu. Da, tu je sad pitanje samo da li se igramo bojama, da li se igramo nekim visuljkom, da se ovim, onim, šta ja znam, ali to je taj neki pravac koji njoj odgovara. Imam je neke, recimo, neke zamjerke, ali uvek možete rađati u zamjerke. Generalno ona je perfektno izgleda i tu nema šta. I sa Jelenom može da se eksperimentiše, to je što je jako važno. I ona je smela jedna žena koja... Mogu uvek seksi. Ona kad je zakučena do grla, to zna da iznese. Smela je, hrabra je. To je jako važno. Jasno. Da. Ko je po tebi ovako na, da kažemo, na javnoj sceni najgore od Evena ličnosti? Eto, od ovih koje nismo pomenuli do sada. Pa ja bih rekao Mile Kitić. Mile Kitić? Kitić. Zbog radi čega? Šta si mu to zamerio? Pa Mile Kitić je nekako zamerio. Urban, on je već i to, ne znam, dijaspora. Jeste, on jeste urban i u dijaspori je naravno poznat. Ali to je sve pitanje koja njega dijaspora gleda i koja njega dijaspora sluša. Ja znam za razne dijaspore, obzirom da jako često putujem, oblačim silni narodi po dijaspori i šta ja znam. Sve to pitanje ko koga sluša i ko koga gleda. U svakom slučaju, Mile Kitić ne eksperimentiše po pitanju stajla. On je dobar pevač, ali mislim da bi trebao malo da povede računa sa tim stajlom. Trebao bi nekog da iznajmi stilistu ili da se obrati nekom kreatoru, da se neko pozabavi nekim njegovim autentičnim stajlom. Jer ipak, zvezda je zvezda. Ta zvezda, ona mora da se ispoštuje. Ona jednostavno mora da se odvoji od običnih ljudi. Znate šta, mene isto jedna stvar nervira kod mladih zvezda koji se trude da izgledaju kao obični narod. Da. Moramo da shvatimo da zvezda mora da opravda svoju nedostupnost, različitost i dalekost. Dobro. Ako ste previše, trebate biti svakako dostupni, ali ne previše, ipak ste zvezda. Ipak vaši fanovi, morate da im date mogućnost idola, poruku koju šaljete, šta ja znam. Mislim da treba da se vodi računa, pogotovo zvezde kako izgledaju, zaista. Dobro, ali evo, pošto živimo u nekom modernom dobu, kad već sve to pominješ, da li recimo sada devojke koje izađu do prodavnice, da li treba da malo stave pudera na sebe, da se malo našminkaju ili onako čupave da odu, pa ako sad naleti neki dobar frajer usput i vidi ih takve, da li je to okej ili ne? Pa ja smatram da treba uvek biti top. Uvek treba biti. Uvek treba biti top. I kad odeš da baciš džubre, uvek top, pa naravno. Da, samo da se još nadovežem i na Mileta Kitića, pošto si komentarisao njegov styling, ja mislim da njega Marta često savjetuje šta da obuče, kako da se nosi. To se vidi da Marta se bavi njime, ali prvo, ako ćemo već po tom lancu, ja bi prvo se pozabavio sa Martom, pa bi se onda pozabavili sa Mileta Kitićem. Vladimire Nikolski, bio si fenomenalan. Hvala ti puno što si bio gost televizije Viking u emisiji U fokusu. Vama, dragi gledalci, preporučujem da budete i naredne srede zajedno sa nama ovde. Biće neko nov od gostiju, možda neko iz sveta mode, možda nešto drugo, muzika, vidjet ćemo, a vi naravno i dalje gledajte najbolji kanal TV Viking. Ćao, ćao!